dobrodošli na konferenciju štampu Deviskog tima Srbije posle drugog meča i posle prvog dana. S nama su Novak Đoković i selektor igrač Nenad Zimojić. Medvedev je otpočeo izvrsno meč i držao je visok nivo igre tokom dva seta, rekao bih. U trećem setu je počeo da osjeća verovatno te grčeve koji su ga na kraju onemogućili da završi meč. Nažalost, njegov debitanski meč za reprezentaciju Rusije se završio predajom. To nije način na koji želite naravno da završite bilo kakav meč, pogotovo kada igrate za reprezentaciju, ali videli ste i sami, u nekoliko navrata je bukvalno na zemlju pao od bolova, tako da, eto, žao mi je, krivo mi je zato što znam da se trudio i jako je fin momak i vredan i tako dalje. Želim mu sve najbolje, brz oporavak i siguran sam da ako nastavi u ovakvom ritmu da ćemo ga viđati dosta da će beležiti dosta uspeha na individualnim turnirima. Što se moje igre tiče, nije bila zadovoljavajuća, definitivno, barem, ajde, ako gledam sa moje perspektive, jer želeo sam da igram bolje, naravno, od početka. Ja sam bio, do duše, suočen sa nekim okolnostima fizičkim koje, nažalost, su bile prisutne od početka i koje su me, kažem, koje su predstavljale prepreku da možda pružim svoj neki maksimum u određenim udarcima, i to me malo poremetilo i psihički, moram da kažem, i onda sam samo jednostavno tražio način da ostanem u meču, da mi on ne odmakne previše. U tome sam uspeo i taj ključni presudni moment koji je u stvari bio i preokret je pobeđen taj drugi set, praktično taj dug game na 4-4 u drugom setu koji mi je doneo, da kažem, dosta samopouzdanja i na krilima te podrške publike sam uspeo da preokrenem rezultat. Uspeo sam da izdržim, ajde tako da kažem, meč do kraja. Moj protivnik nije. To su sve, da kažem, okolnosti koje zadese sportistu. Mi smo svi deo tog sportskog ambijenta i ove stvari se dešavaju, da kažem. Teško da je jedan sportista na vrhunskom nivou, pogotovo u tenisu, da može baš bez ikakvih bolova da igra konstantno. Nekako smo navikli na to. Ipak je ovo njegov debitanski meč i nije imao šta da izgubi od početka. Stvarno je igrao izvrsno i jako, jako precizno i agresivno, ali sam znao da će postojati trenutak kada će malo da popusti i tu je bila moja šansa. Iskoristio sam je i onda se eto desio taj preokret. Što se tiče Nišlija, zahvalio bih im se svima što su bili od prvog do poslednjeg trenutka Viktorovog meča do poslednjeg mog. Puna je hala bila zaista ceo dan, nije lako ni sedeti, ni podržavati, navijati, eto, 7-8 sati za redom, to izuzetno cenimo, zato smo i ovde, zato što je niška publika čuvena u Srbiji za sve sportove, tako da, eto, hvala im puno i pozivamo ih naravno sutra da dođu da ponovimo. Sigurno da nije lako bilo gledati, naravno. Bili su fenomenalni mečevi. Ono što mogu da kažem da su i ruski reprezentativci i naši dali maksimum, dali su sve što imaju i to je način kako se igra za svoju zemlju. Mislim da je prvi meč bukvalno jedna, dve lopte odlučilo. Možda je Viktor imao prilike da ranije dođe do brejka prednosti početkom četvrtog seta, nije iskoristio i onda isto tako u petom setu mislim da je imao dosta šansi, gde je opet zaslugom Karena, koji je stvarno fenomenalno servirao i igrao, sama završnica bila to baš uzbudljiva i čak i Viktor spasao jednu meč loptu. Opet sa Medvedevom mislim da je kao igrača treba razumeti, neko ko prvi put igra sa svoju reprezentaciju, to je velika odgovornost da igra sa nekim poput Novaka sa druge strane, u gostima, to je stvarno ogroman pritisak
i mislim da nije slučajno da se desilo ovako, da je došlo do grčeva, bili su stvarno pojeni, neverovatni, ali ta prevelika želja i ta odgovornost igranja za reprezentaciju može da prouzrokuje ovako nešto. Ja verujem da je on fizički dobro spreman i da je bez problema igrao i u Australiji ili u Čenaju dobre i kvalitetne meče. S druge strane, Tarpišev ima preveliko iskustvo, on je i selektor i Davis Cup reprezentacije i Fed Cup reprezentacije i predsednik federacije, tako da njemu stvarno svaka čast na svim rezultatima koje je postizao. Meni je opet s moje strane veliko zadovoljstvo da predstavljam svoju zemlju u bilo kojoj funkciji i tu sam od 95. svaki put kad mi je to bilo ukazano. Što kasaj... Da. Ovo što je... Ovo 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 je